Pavelić će oduzeti, pa ću te vidjeti, da ćeš imati šta da jedeš. I tebi i klincu. Čak i onaj bicikli što si promovisao kao imaš bicikli, taj džip će ti se oduzeti. Oduzet će ti se stan, oduzet će ti se sve, čoveče, Bože, jesi ti normal, jesi ti svestan svoje nesvesti, bre, čoveče. Tvoj novosadski sud u Novom Sadu je toliko korumpiran, pa ti za 4 godine, za 4 godine što si vladao, ti nisi dao prodavnici iz Beograda jabuka za socijalno ugroženo u Novom Sadu. Pa si ti svestan koji si prekršaj napravio budalčino jedna glupa. Jer ti znaš koliko je 2 i 2? Pa nije to 1. Nije 0. 2 i 2 su 3, majmune. 2 i 2 su 3, jel znaš to? 3. Znači trebao si prodavnice jabuka da pustiš u Novi Sad i sirotinje ima gde da kupi jogurt za 59 dinara ili 62, a ne 70, da kupi mleko, ne znam, 60 ili da kupi za 53, 55, 50, koliko već u jabuci ide, poslovna politika se pomogne sirotinji. Pa znaš ti ko organizuje te prodavnice i ko je dao ideju da se to stvori? Pitaj Koštunicu, majmunčino, jedna glupava ćava. Pitaj Koštunicu. Pitaj pokojnog Đinjića, kreteno jedan darijski. Ti nemaš dve čiste. Pitaj Tita. Pitaj Tita, majmunčino, jedna. Znaš ko je Tito? Pa Tito je za tebe genije. Tito kad napravi jedan put, to traje 40 godina. Ti praviš, ti bi sad ovaj puš napravio, okej, okay, da si osao, ti pravi još jednom. Ti bi rekao, znate šta, Dunav se pomera, korito, ovo, mamani se, marš od vlasti, marš od kase. Znaš da treba da ideš na socijalnu pomoć po 2000 dinara da dobijaš. Više ti ni ne treba. Tebi je dosta, 500 dinara, 1500 daj familiji. Pa da te vidim koliko ćeš dugo da živiš. Mislim u braku i tako to. I da šmrčeš to što šmrčeš, ako uvrsti šmrčeš, ne znam da šmrčeš. Vi ste svi na šmrčkanje navikli. Evo on gazda samo u pinku šmrče, pobegao čovjek, to bož nije blizu dešavanjima. No ništa ne znam, a SMS poruke samo rade. Daj, zajebi, zajebi. Dosta je Vojvodini gospođa H i SS, tog je pun kurac. Nemačka se zna dokle je. Dokle je to malo šuma gde su vidjeli divlje svinje kad smo mi imali u 600 neku državu. Car Dušan je za Nemačku bio, ne car, bio je svetac, majmuni, jedin kretenski, svetac. Ima li Nemačka tako sveca? Hitlera! Je li Hitler svetac? E ako on je Hitler svetac, onda svi pa ga tražite po svetu gde je. Mislim, njegovi unuci ili... Tražite svoga idola. Pošto je vaša ideja da promovišete evropske unske elemente po Vojvodini, da Nemačka uzme sve ulice po Vojvodini, i da svi Nemačkoj i po treći put se natrećimo. Dva put su nas pokrali. Ne, treći put neće. Treći put će da nas maze, masiraju. Vi kreće, jel ti prija? Kako, gde ćeš? Kako da ti... Koliko su si ja uzeti ti dam? Jel ti malo 900 eura? Evo sad će 1200 da povećam. A platu? Malo ti 5000, 7, 8. Ja? Jel sad će ti da 20? Važi, nemaš problema. Nemci su takvi, inače, oni su anđeli. Ne, kradu oni zlato po ratovima. Oni su ovdje bunkere gore po Vojvodini, po Novom Sadu, po... Pa oni su bunkere stavljali, znaš zašto? Pa gali su pečurke ljudi, ovdje su skontali da je bolji vazduh za pečurke. Nisu oni s nama ni ratovali. To je bre laž, bre. To je notorna laž. Kao je ovaj vic što se ja sad pričam vic vama, bre, gospođi H. Kako te, nije sramota, H. Gospođe, zajebaš tu... 50 ljudi si našao da zajebaš. I če letenik zajebaš? Ako se digne letenik, bre, pregazi će Novi Sad. Ko je vama kurac? Vi znate šta su krajišnici? Po krajišnici iz izgazi će vas, bežat ćete, ne pod Angela Merkel šljukim. Bežat ćete gore do Mi-6 da vas brani, a Mi-6 će kasi, mi ne znamo ništa. I šta desi onda? Ostati u Lamašu, na sredna Lamaša. Neće vas Nemačka spasti. Ma kaki Nemačka zna ko su Srbi? Ko je vama kurac? Nemačka nema sama da napadne Srbiju, nema šanse. Jedan naš vredi koliko stoji jedan Nemaca ratnika. Ko je vama kurac, bre? Pa vi nemate pojma ko je veternik. Pa veternik ako vam dođe tu. Tu vašu politijsku, tu Cepter City droger malu. Pa nećete vi jebati tu piletinu i te tako pevaljke. Što malo vamo, malo levo, malo desno, pa opa, cupa. Te su pevaljke od mene dok sam ja jurio cure po Novom Sadu, uzimale kasete pa presušavale, gledala se na ogledalo. Pa sad tu izigravaju kao neke lepotice i nevine i tamo vamo. Nisu mi platile autorska prava. Ako ih tužim za autorska prava i tebe Čanak, ako tužim za 3 prekrše koje si u Dunavskoj ulici napravio, ali neću. Mi pravoslavni ne tužimo nikoga.
Ja te samo upozoravam putem ovog videa da smanjiš doživljaj. Te ljude koji su te potplatili da furaš te interese, to ti bilo u kući. Znači u kući, u tvoja četiri zida, ti bilo to sve što si zamislio. A nemoj to da propagiraš dalje. Znači, prodavnice socijalno ugroženim ne daš. Nemoj onda, brate mili, odrekni se svih privilegija i novca, pa budi socijalno ugrožen jedno četiri godine, pa tebi to neko da ne da. Pa te vidim šta ćeš te četiri godine da radi. Da ćeš isti ovakav video da snimiš i ćeš samo za gušu da vataš nekoga. Više, ja ne vatam nikog za gušu. Ja normalno pričam. Nije normalno da manjina zajebava većinu. Ne može u jednoj ulici 100 kuća, jedna kuća emituje negativnu energiju, a svih 99 se navuče na to negativno. To prosto nije normalno i prirodno. Ako je to tebi prirodno i normalno, tako nek ti bude. Nek ti Bog da lepe pute i dug život. Ali nemoj da zajebaš, molim te. Preko gospođa, dođi lično, ogrni onu maramu i glumi Jasera Arafata i tamo se svađaj sa onim koji su došli kao većina da smenji manjinu. Znači, molio bi te da ovu ekipu koja je do sada vladala 4 godine pozoveš na jednu sednicu i dogovoriš se s njima da probate na 4 godine živite kao siromasi. Kao siromasi. Jednostavno svaki po 2000 mesečno, ne više. 2800 maksimum plafon po osobi. Znači, ne mogu deca. Deca mogu dobiti po 1000 dinara. Znači, 7500-8000. Koliko i svako dobija socijalnu pomoć u Srbiji? Ne dalje. Ne dalje. Radna mesta, ni pošto. Ni pošto radna mesta. Zašto? Ništa u Novom Sadu da bude niste uradili. Koji ste hoteli izgradili? Nijedan. Koji ste radne mesta, koliko ste zaposlili? 10.000 ljudi? Ništa. Koliko ste povećali budžet? Ništa. Napravili ste državu neki ustav, neke zastave, neke pizdarije. Dobro, to u redu. Ja se slažem, svaka četa treba da ima neku svoju zastavu i obraž. Ja nisam protiv tih ideja. Ja sam za jednu vrstu slobode. Ali, brate, radna mesta nula. Znači, ako su nula radna mesta, ne možeš, brate, da budeš blizu para. Ideš sada malo da se naučiš kako to živjeti bez para, pa ćeš onda da se boriš da se dođe do para. E, tako to ide. Ja se ne borim da se dođe do para, ja se borim samo za Srbiju koja će imati moralni kodeks prava većine da prođe ako žuri kao pravo manjine. Mi smo igrali futbala, Vuk Drašković je 91. došao da organizuje miting, onaj Bradonja iz Beograda. Mi smo se sklonili da nas je bilo na terenu 10, njih je bilo 500, 50, ne znam, lupam. Nas je neku britvu snimaju neke skečeve, tamo je glumio neke revolucije, mi smo se sklonili. Znači, mi smo ispoštovali većinu. I, ja sam to Vuku rekao, posle 10 godina, da je pederski i nefer što je uradio, da će ga Bog kazniti za to. I, šta se desilo? Bog ga je kaznio. A kako ga je Bog kaznio? Nek sam gleda svoju kaznu. Sam gledao, gledao koja mu je kazna. Ja sam Vuka zvao kad je bilo bombardne Vuče, uključio struju, Vuke uključio za sekundu struju. Ja se pomolio Bogu da Bog Vuka podigne u vis. A to što je ljubio neće ruke, pa treba da pljuju te ruke. Ne treba. Treba sve ljude jednako voli. Pa Čanak, pa ja i tebe volim, i tog Pavličića, i tu gospođu, ja se izvinjam zbog zajebavanja. I ja vas volim, bre, koji je vama kurac? Ja se izvinjam deci, ako gledam mlađe dece na mojim psovkama. Ja vas, bre, volim, ali ako dođe većina, a manjina je. Kakva iščupavanja mikrofonskih slušalica, kakva blaganja sednica, pa u Japanu za dan se napravi država, ostrovo, firme, 50... Šta je vama, bre, čega se vi igrate? Vi treba jednu novu vladu da stavite. U Italiji se svake godine menja vlada. Vi 4 godine bi da se ustoličite. Pa šta? Da se još 4 godine provedite jabuka, ne daju socijalcima. Pa što to saznaju socijalci, pozdrav bi močugu, prebili vam kičme, da god sredu, polupali bi vam te džipove besne. Najebali bi. Evo, kamere u pravcu Novog Sada. I Cepter naselja. Molio bi Cepter družinu. Budite malo humani. Ništa više. Humani i hrišćani. Želim od vas da budete hrišćani. I da ne talasate nemire i svađe. I da 10 kamiona ne ide 10 puta u jednom smeru. A vi se svi guše u gradu da bi neko obrćao novac. Jel se nekom zadužio? Daj, molim te da se saobraćajna pravila poštuju koliko to moguće. I da se ne zloupotrebljavaju lova. Ako imaš više love, nemoj da s tom lovom zajebaš sirotinju. Već je pustio funkciju da se ta sirotinja usrći. Ja znam ti, gospodine, što si to uradio, da si ti mnoge zaposlio. Bog ti dao zdravlje i dug život. Ali nemoj da zajebaš rampare. Pusti ih da puštaju normalno saobraćajno.